8. mart je prilika da se podsjetimo da društvo treba da vodi više računa o pravima žena i da društvo treba da se prema ženama ponaša odgovornije nego do sada. Prvi put poslednjih nekoliko godina društvo je stalo iza žena koji su žrtve nasilja. I to je nešto što je važno. S druge strane, u proteklih 7 godina u našoj zemlji se zaposlilo skoro 700.000 ljudi. Među njima veći deo čine žene, što je takođe još jedan dokaz da naprosto žene imaju bolju poziciju u našem društvu. Nas čekaju važni izbori. Na tim izborima se odlučuje o tome u kom pravcu će Srbija nastaviti da se razvija. Da li ćemo da se vratimo nazad ili ćemo da nastavimo napred. Zato, drage dame, nastavimo da se borimo za našu stranku, jer boreći se za Aleksandra Vučića i za našu stranku, mi se borimo za Srbiju.